Izbačeni za drugar Borislav Terzić u studiju kod Dušice Jakovljević govorio je o svom učešću i generalnom utisku i dešavanjima u zadruzi. On se tada izlanuo pred kamerama pa potvrdio i tvrdnje gledalaca da Marija Kulić nije u realitiju jer je ne viđaju u programu. Mnogo mi je drago zbog Miljane, sada je super, moram da kažem da je mnogo bolje kada Marija nije tu od kada je izašla, rekao je Terza u studiju.